što vas ometam u slušanju Walkmana putem slušalica. A vidi ga, bracike, kako si lepo obučen sebo. Gdje si pošao, a? Ja u stvari ne znam da li sam došao odavde ili odande. A, znači opet uvetla amnezija. Kod babe tamo tvoje idi, ona zna sve, u soliteru je. Šta si rekao, ko živi u soliteru tamo? Baba. Nema se derete na mene, nisam gluv. Jes, nisi gluv, ali imaš, bracika, amneziju, znam. Tvoja baba će ti sve objasniti ko si, šta si, gde si i kako se školovao i tako dalje. Bracika, sinko, čujem te kako si usao nečujno, nemoj da mi se provlačiš tuko funjak, nego dođe ovamo i suočiš se s babom. Jesi voleo da se kladiš na kornjače, pa moja je stigla prva, tvoja? Moja još nije došla. Još nije ni došla, prema tome isplati babu, pare na sunce. Evo, evo pare. Šta si ugledao tako? Uvatila me amnezija. Pa šta onda? Da, umoran sam, strašno sam umoran. Pa uvek te uvati amnezija kad god treba da mi kačeš zavese ili slično. Ne sećam se da sam nikad imao amneziju. Juj, komšika Vuko, mene ripi adrenalin čim vidim tvojega unuka sa šeširem, mantilem i cipelkama. Ajde te ubijem jednu partiju tablice da se razrodimo. Prošle godine u Zaječaru. Sećam se kad je prodavao semijenke. Na gitarijadi, pa li to u redu, sramota. Imam krhki pritisak, slabog sam zdravlja, ne mogu stalno mi djete prirađuje neizvesnost i stresevi. Vuko, pa možda njemu ta amnezija dolazi od to što je neženja. Pa li bi ti da se udaješ možda? Za moje unuče ne dolazi u obzir. Pa dobro, u redu onda. Dobro, bracika, unuče moje. Ustanovio si da ti ono baba, a da sam ti ja deda, šta ćeš više? Kad mi otpadne imunitet. Malo, pa me uvati amnezija. Meni je jedan amneziolog rekao, nemoj da se sekirate, deko. Lepo ste unuče steko. Ajmo preko puta u kafanče. Ajmo u kafanče preko. To je rima, jes? Deda, ja imam esencijalna pitanja. Nemoj da krčiš, sinko. Šta te interesuje, što ti kažem? Koji ti je broj telefona? Da li si oženjen, da li pižon igra za reprezentaciju, kakva ti adresa i tako ta pitanja, sve to ja mogu da ti postavim. Odnosno da ti odgovorim ako ti mene pitaš, mislim, sinko, brzika. Pa, ajde, počni da pričaš onda. Ne mogu. Nisam ni jednu popio od jutros, a ja kad popijem, onda mi se razveže jezik. Onda tek mogu da ti kažem... Šta? Da ti spričam kako sam sa tvojom pokojnom svastikom... Leposavkom išao u Ostružnicu na bračno putovanje njeno. Njen muž, pokojni Lazar, on samo spavo. Koji Lazar, bre? Ko je rekao Lazar? Ti si rekao. Sad si me potpuno osamutio. Ajde, idi ti kod tvoje dadilje u Paraćin. Ići ću s vozom. A onda divna žena. Ne sumnjam. Ej, bracika, sinko. Ja sam kao tvoja dadilja sa fotoaparatom slikala sve živo od tvog detinjstva preko školovanja do samu karijeru, kad si postao slavan glumac. Evo tebe u čuvenom filmu iz Austriju. Treći čovjek pogledaj slike sa Orsona Welsa. Lepotan i ti i on i Dragoljub Aleksić na njegovom trapezu. A ovo je tvoja verenica. Pa ja imam verenicu. I imaš verenicu nego? Kako se zvaše? Milanka. Kao kroz maglu se sećam. Zakazao sam je sastanak u parkiću. Kuku, sine, pa zar u parkić da se nalazite po ovako ladno vreme? Letu grudve, letu avioni, a njoj će jajnici da se preladu, bre. A šta da radimo sa Sneška? Sa kojeg Sneška? Ko je rekao Neško? Ja ti objašnjavam da nije profesionalno da te devojka čeka u trenutku inauguracije vašeg vinčanja koje je zakazano za prošli četvrtak. A koji je danas dan, majke ti? Danas je nedelju dana od prve srede u mjesecu, što će reći da tvoja devojka može sad jako da bude smrznuta tamo ako ne odeš odma i potražiš je na mostu te čeka, pored klupe. Mislim da bi sad bilo najcelishodnije da krenem, da se uputim na put. Dalek. Ako požuriš, možda stigneš i u bakalnicu da kupiš devojki neki poklon, prezent. Kiseli krastavci, na primjer. To je lepo. Veći ti si dečko, Slavka.
Milanka! Milanka! Ljubavi moja, našao sam te konačno. Izvini što sam zakasnio. Racika, ne mogu više da te čekam. Izvini, izvini. Uvatila me amnezija. Amnezija me je čepala i sve sam zaboravio, da. Pa... Ali to je... To je jače od mene. Amnezija je nešto strašno što me tako uvati nekad i onda... Šta ću da radim? Išao sam kod... Zaspala sam. Išao sam kod dadilje. Dadilja mi je rekla gde si. Sanjala sam. To je dobar znak kad se sanja. To je dobar znak. Šta si sanjala? Onog pesnika i književnika Zorana Milojevića Buleta sa Julinog brda, kao on je uzletao u naletu inspiracije i onda su mu neka deca bacala bombonice i semenke i on je kljucao u letu i onda se zagrcnuo od toga i počeo je da kašlje i da štuca i... Da, dobro je. A onda si došao ti sa vazdušnom puškom i onda si... To je dobro. Pucao si u njega! Bracika, ti si pucao! Mislim, ga pogodio! Pogodio si ga i napunio si mu bradu onim dijabolama. Onim mečićima od puške vazdušne. Da je u guzicu! Ma, u glavu si mu pucao, ali on ima veliku bradu i onda je to ublažilo udarac metka i ništa mu nije bilo! I još jednu zbirku je napisao posle toga! Imao je promociju, ne znam kako izgleda. Pa to je onda mnogo lepo. Takav san je uvek dobar znak. Jel ti misliš da je izgledan dovoljno dobro za jednu pesničku promociju? Milanka, pogledajmo realno. Ti si mlađa od mene 20 godina, a izgledaš kao da si samo 7-8 godina mlađa. Pa to je tako divno. Potpuno neverovatno, jel? Pa lepo. Ali mislim da nema smisla da je ovoliko minuta utrošeno na razne priče sa babama i dedama. A takav je scenario, Milanka. A da se ja tek sad pojavljujem ovde na klupi. A nekako imam osjećaj da će uskoro sve da se završi, da će da piše kraj. Šta ćeš, dušo? A mi nismo stigli sve da kažemo, pa slušaj, bracika, koncentriši se i prati me. Evo, pratim te. Evo! Čuješ zrikavce i čuješ kako se muzika diže. Aha. I sad će da piše kraj.